usamljeni naslov kaže Karneval vojvođanske kulture na obali Dunava u Budimpešti. I sad između ostalog navode se i bendovi Dunavski biseri, balkanska folk grupa Vujičić, mađarsko-srpska folk grupa Kadabra, World Music, Boris Kovač i La Campanella Orkestra, zatim Vasil Kadžimanov band, grupe Čovek svira, grupe Vrelo, Batiskaf, Roma Black and White Orkestra i brojni drugi izvođači. Pored, naravno, bogatog zabavnog programa u Budimpešti će se predstaviti i 40 naših najboljih firmi, turističkih organizacija i nekoliko stotina alkoholičara iz Novog Sada. Fast food restorano. Express, tako je. Ono samo uzmeš i to kao platiš koliko hoćeš i to. I jedeš koliko možeš. I sad je se odlučio, pošto Vanje nema. Vanja živi na 25 km. Budimpešte napisao jednu agresivnu poruku koja glasi
jebaću i mamu, otprilike parafrazira, sada, evo, ček ću i naći. Ček, sam da ga nazi, gde je. Sada ti sam, evo ako, možeš da snimaš i ovo. Dakle, ja sam u tri pičke matre, sada će mi jebati mamu svima, nema šanse da ostavim ovdje, ja sam na 25 km od Pešta. Još uvijek nisam stigao i još neću da se vratim večeras. E pa hoće, ni ne znaju, ispičkaću nekog ovdje, kakvi kreteni, napravit ću skandal. Agresivan se probudio. Dakle, to ja vodim da vidim Srpsku ulicu, malo mi je Srba u Srbiji, pa hoću da vidim Srpsku crkvu ovdje, pošto nemam u Novom Sadu. Onda je to sljedeća destinacija. Ali urgentno je da popijemo i pivo, pošto smo sad jeli. Urgentno je da popijemo pivo, pa će onda ono dobrati jednu kafaniciju gdje ćemo mi popiti možda i po dva. Jer imamo dva dana lufta do Sirki. Ali nas znači, kore. Možemo sebi a da živimo dopustimo. U blizini centra, obzirom da si pozvao Stojana, koji nas je udobno smestio. Znači, možemo da dozvolimo sebi luksuz da se napijemo danas. Apsolutno. Znači, prošli smo urinarijum, pozorište, u Pešti, kako uranije? Uranije, zato što je tu smešten i uran. Lično. Ispod hotela Astoria, to je taj pothodnik, jel, da je između ostalog i metro linija, jedna od stanica crvene linije metroa. Crvene armije. Crvene linije metroa, to se može i vidjeti i hotel Astoria tu iznad nas, a ovdje možemo vidjeti kako je to. Oni ljudi znalaze za razvijenje lebač naprosto. Nema da samo njemu znam jezik. Ovako stoje stvari. Ne znam šta se dešavalo pre toga, ali znam da ti nisi bio tu i da si agresivac i ispričali smo. Hoćeš da maraš, da biješ, da ih karaš, da... Ne znam, to što smo u jednom pristojnom mestašcu koje je recimo 35 km daleko od Budimpešte, uopšte nije blizu. Ne da nije blizu, nego je katastrofa daleko. Bačka Palanka od ovog sada. Mislim, u prilike, shvataš. A sad je samo tu što nije. Pritom smo se jedno tri put izgubili, tako da je... Deda, ima tamo majicu!
I ovaj, ja sam rešio da odatle odem i da nađem sebi mesto u drugom hotelu. Pristojan smeštaj. Pošto su mi to mogućnosti. Ajde, Đede, kratak jedan rezime svega što se desilo. Stigli smo, razbucali smo se na sve strane. Mladost, ludost i pre svega čega, hrabrost. I sad idemo da cugamo, ajmo. Ajmo, bravo. Ajmo. U vojsci je postojao SDO, suvi dnevni obrok. Eto, mi smo... Mokri dnevni obrok. Došli do... To je grčki basun, jel? To ste vidi ono i tamo sa Santorinija, a? Pa da, iz Lidla. 70 euro centi. A šta je Santorini? Ostrov u Ukrajinskom porekla? Ne, to je, u stvari... To je... Kiklade, jel? To je drugo mesto u Italiji. Samo se zove Santorino. Ne, samo da... Prno. Pa već je... Pa već je... Već je rade, upravo si ti zagitovo, bre. Sranje. Žeš. Pa ti nisi normalan, evo. Pa jedemo tu i idu piču. A još i prnčuga dajte, ja sam tebi prnčuga. Pa šta je to, ja da prnem kao? Ne razumem, evo te stvarno. Koliko je sati uopšte, evo? Prdni pa uvati. Ja sam prdno, ti uvati. Jebat, mi se s ljudi smo drugirali jednu pičku, baš. Jednostavno smo toliko umorili. Jo, kako bi čukao, o majko. O, vrate. Ja sam mislio da pasur kardiše. Ja moram onda popim moje naše prolomske vode. To kaže, znaš, moj čale Bogoljub kaže, prolomske vode, to je dobro za stavljanje. Prolomske, to popiš i to je dobro za stavljanje. Ja, a smrti mater jebate, begem ja u pičku mater dala. Idu u vete da jebam, jebam smrti. Thank you.
došao sam da upoznam lepote glavnog grada Mladenovca. Puteve kojim se ređe ide, znaš. Baš je lepo voziti se trojkom, jel? Znaš ti dijete? Te ide, kurde. Pa mislim... Kako si upoznao grad, nema šta? Pa nema šta. Sam sam gledao da li će ući kondor neki, eventualno. Nisi patio kartu? Ne. Novosadski fazoni slimana. Dripački. Trim, gilipteraj. Klasičan gilipteraj, evo. Gledaj, pogledaj ovako, gledaj, ovako sam pokazao, pod nog hotela se nalazi bina. Kog znači, hotela? Kog? Imaš interkontinentalni, Marriott, neki?
Provodite ovde u Budimpešti? Ćao, super, ono, ja sam prvi put, znaš, mada to nije tako daleko od nas, mislim, od Novog Sada, ali, hvala Bogu, imamo, je, naš bubnjar je inače vodič za Budimpešti, profesionalni, pa si imao tu privilegiju da besplatno, praktično, ovaj, obiđem celu Peštu, jedno 40 km peške, i budim, naravno, i da sve vidim, zato je sad malo noge boli, znači, bilo se sjajno. Znači, konfiguracija terena je promenjena, ali je važno reći da je, znači, na ovom mestu... U tavanu. U tavanu. A nekad se zvalo Racvaroš. Racvaroš nastala, začela se Matica Srpska. Tako je. To je dosta važno. I ono što mi se sviđa u Pešti, ima dosta spomenika značajnim Srbima. Tako je. Koji su bili, da kažem, saveznici sa Mađarima tog vremena, iako su na Mađari sjebali danih dana. A možda i mi njih posle na neki svoj pipavi način, ali ovo. A tako. Mi se inače nalazimo još uvijek u Budimu. I sad ćemo tamo probati. A nogice, jel bole nogice, a? Nogice bole, ubijaju. Poškidaju, a? Ulazimo u 60 km današnjeg dana. Imamo premerže bet postu. Gde ćemo popiti pivo u jednoj simpatičnoj kafanici. U koju je dolazio i Vukaržić. Pa ja mislim da... Možda je bio gata drugi, da. Čak verovatno. Ajde probam sada da ovaj, taj zoom, možda me sad ovaj, možda bolje izvedem prema zlatnom, prema ovom, kako se zove, dva reljefu. Zlat i jelen. Evo ga. We'll be right back.
sada je pola tri, idemo prema Bini, gde će u tri biti tonska proba. I već ima dosta sveta. Eto, to tako izgleda. Thank you.